Prema najnovim informacijama, nuklearka Zaporožje je isključena sa svog poslednjeg preostalog glavnog dalekovoda i sada se oslanja na rezervni vod, saopštila je Međunarodna agencija za atomsku energiju. Ranije su vojne vlasti grada Energodara saopštile da je isključena u subotu u ranim jutarnjim satima nakon što je pretrpela oštećenja usled granatiranja. Rafaelo Grossi, koji je na čelu ove međunarodne misije, rekao je da je zabrinut za bezbednost nuklearke i da će u utorak podneti izveštaj Savetu bezbednosti. Očigledno je da je fizički integritet elektrane narušen nekoliko puta i to se ne sme ponoviti i zato je neophodno da ostanemo i da kontrolišemo rad elektrane i bezbednosnu situaciju oko nje, rekao je Grossi. U Zaporoškoj nuklearnoj elektrani sada rade dva stručnjaka ove organizacije za koje je Grossi po povratku u Beč izjavio da će predstavljati stalnu misiju i nije oročio do kada će tamo ostati. Inače, Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da je Ukrajina u noći između četvrtka i petka u pokušaju zauzimanja nuklearne elektrane izgubila 47 ljudi, uključujući i 10 stranih plaćenika, prenosi RTS RS.